Peto, ali možda i najvažnije, u dugom roku je kreiranje novog poslovnog ambijenta. Mi moramo da promenimo način na koji zapošljavamo, način na koji otpuštamo radnike, da bismo omogućili prosto mladim ljudima da se zaposle. Moramo da promenimo procedure. Moramo da promenimo šta se plaća, koliko puta mora da se udari neki pečat i koliko puta nešto da se potpiše. Pošto sam ja prvi put formalno zaposlen u Srbiji, ja sad prolazim kroz to da nabavim radnu knjižicu. Ja ću u radnoj knjižici biti upisan kao neko sa srednjom stručnom spremom, zato što je praktično nemoguće u kratkom roku nostrifikovati diplomu koju ja imam, i a i kad bi bilo moguće, koštalo bi me oko 600 do 1000 evra, što je ova jedna ministarska plata bez ovih dodatnih. Za mene je to prosto nenormalno. To je nešto što mora da se promeni. Ja razumem da verovatno postoje razlozi zašto je to tako, ali isto tako razumem da ne možemo samo da se bavimo razlozima i problemima, nego moramo da se bavimo time kako ćemo zapravo da dođemo do rešenja.